Što praviš ovakvu histeriju, reci mi? Što kažeš? Ne, nisam tebi rekao. Namirite. Čuješ? Što praviš? Viš da, viši što... Viš da što... Jesam... Mislim, ne krivim te ni za što, kapiraš ime te, bro. Nego... Viš da će Damir da ti napravi problem? Jel ti mene praviš glupom? Što glupom? Ja vrlo dobro znam što radim. I vrlo dobro znam ko je protiv mene. To što se ja nije smeškam. Milite, svi su protiv tebe. To što se ja smeškam. To znaš. To što se ja smeškam. Njoj. I nema potrebe da bježiš od mene, prvenik istariš da se ponašaš tako kad sam ti lijepo izašao da pričam s tobom. Ma našto si reći da se onako ponašaš, bre? Kako? Da im praviš scene. Koje scene? Koje scene? Izašao sam da te uvedem unutra. Bro. Kako si izašao? Šta sam? Jesam ja retard da ja ne znam šta trebam da radim? Važi, Milica, okej. Okay. Pravo si. Ako smo se dogovorili da nema da blejimo, da blejimo u nekom društvu, ja ti nisam zabranio da blejiš ti u svim društvima, ali ako smo se dogovorili da ne blejimo u nekom društvu, onda je ono, da ispoštamo se skloniš, jer znaš da će da ti cipaju glavu. Kapiraš? Ja sam stala napolje to što su oni prišli. I što su počeli da samo su me pitali, čak su, znači, ja nisam glupa, ja vrlo dobro znam šta trebam da pričam i šta trebam da radim, kako trebam se ponašam prema njima. Ti znaš dobro da li treba da budeš tu ili ne treba. Nema veze, meni oni ne može da, mene oni ne mogu da ugroze. Koliko god sam izbjegavala razgovor, pitali su Milice da smo mi tebi nešto loše. Niste dobro, mi uradili, sama sam htjela da se distanciram. Znači, to je moja stvar, želim svoju vezu da izgradim, da stabilizujem. To sam rekla nešto loše. Ko je rekao da stiraš? Pa na šta ti liče, onako da, ajde, baci cigaru, uđi unutra. Nije, uđi unutra jer sam mislio da ti... Ti si poverovao dečku koji... Ma nisam poverovao... Pa šta vidim što nisi, vidim što nisi. Ne, ne, lijepo sam te zvao da izađemo... Nisi me lepo zvao. Nisi me... Prvo, kako si odvratno postupio pred svima, praviš scene, ajde, baci cigaru, uđi unutra. Pogrešio si, jesi, pogrešio si. U pravu sam. I što ćemo sad? Ništa. Apsolutno ništa. Apsolutno ništa. Praviš me na debila, jesam ja glupa. Tako je, praviš me glupu i nesposobnu. Da ja ne znam šta trebam da kažem ispred kojih ljudi. Ja vrlo dobro znam. E, sad izvoli, idi uživaj, ejde. Dobro. I hvala, pravo si.